Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Jedna stvar mi nedostaje. Do sad sam malo dremala, mama i Nađa su otišle do prodavnice i ostavili su mi 1000 zadataka da završim dok se one vrate. To jest, mama mi je tačnije to rekla. Znači, treba, moram sve da ispričam da ne bih zaboravila pre svega, treba da idem do kuhinje da ispeglam neke majice. Posle toga treba da idem da nađem, to jest, odmah bih trebalo prvo da idem to, da nađem u garažu one plave neke ovako kockaste stvari što se stavljaju u frižider da hlade frižider. Također trebam da spakujem moju garderobu i trebam još nešto da radim, još jednu stvar, ne mogu da se setim. Još nešto mi je rekao. I da pojedem sladoled, da bi imala mjesta za to plavu. Znači, prvo što ću da uradim jeste da ću da izvadim sladoled iz ovog, tamo da napravim mjesta. Ho, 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 čekaj. Da napravim malo mjesta za ovo što ću da donesem. Mislim da ima ovdje dovoljno. Onda mi treba ključ. I treba da idem dole, da. O majko, krenula sam u podrum, ali čini mi se da mi je rekla da je tu u garaži. U graže, što ja volim da kažem. Kad sam bila mala, ja sam naučila da se kaže graža umjesto garaže. Ja ceo život pričam graž. Evo ga. Odmah sam vidjela. Vidite. To mi treba, rekla mi je da ima puna kesa s tim. Onda znate što je teško. Inače, ponela bih loptu ovamo na more. Ima je veliko dvorište, može se igra futbal. Ali iskreno, neću. Zabavim. Ja ne igram futbal. Čup. Inače, u ovom videu treba da gledate naše pakovanje za more, pošto dan kada vi ovo gledate, mi uveče, to je subot, uveče idemo, krećemo. Što je ovo veliko, čekaj, prvo da vidim kako ću da stavim. Treba mi daska za peglanje. Ajde, dasko. Ne ide. Ne mogu da snimam i da radim. Ili ipak mogu. Našla sam dasku, samo još da nađem i peglu. Jo, hoće da mi izvadim. Gledajte me. Znači, stoji ovdje, gledam svuda da mu ovaj plakar u... Bože me sačuvaj. Ispeglala sam, znači, sve što je imalo i što je trebalo i crkla sam. Da jedem malo ovaj sladoled, što mi se skroz zatopio, ali ovo. Pa da idem da pakujem moj kofer. Jo, ljudi, upravo gledam i ne znam kako ću uspjeti da zatvorim kofer, jer sam toliko stvari ponela, a stvarno mi sve ovo treba, jer bukvalno celo leto ćemo biti na jugu Francuske, na moru. A ti? Moja bela majica, da. Koliko imaš ti te boje? Imam 3. Bež, roze, crno i bela isto moje. Ima 2 bele. Pa ima 2 bele, jedna bela je tvoja, jedna bela je moje. Pa da, pa mi imamo jednu, ti imaš 4.
Nas je dve, a ti si ja. Jao Bože, živote moji. Upravo sam vidjela da one tamo pantalone moje nisam spakovala. Sve. A ove nove nisi ponela? Pa ne sviđa mi se kako mi stoje. Daj meni. Uzmi. Ljudi moji, ne znam kako ću... A obuću nisam ni pipnula, inače evo mi ove nove kapuče. Anđela, kako nemaš mjesto? Ne znam gdje ću obuću. Jeli Tinka, daj pomoć neku. Neku kesu posebno. Imaš tamo veliku jednu kesu, tako manje i onju sve spakuju. Okej. A vidite ova što si izvrnula, gledala. A šta je tu gledala? Sad ću da se naljuti, mama, ispravi je, molim, 10 sekundi. Šta si rekla? Šta sam rekla? A mi nismo sebe. Znaš od kada? Od 7 jutros. A ja? A ti si ustala kad? Kad sam išla sam s tatom na posao. I došla si kući odmarala. Jaj, tišina. Ispegala. Ispade mi ništa ne... Pegala sam, šta sam sve pegala? Ispegala mi... Ej, sad oni meci se vidiš... Ne mogu, života mi... Ne, moraš. Znate šta, ja sam prosto shvatila da je meni potreban još jedan kofer u kom ću da stavim svu svoju obuću. Ovdje imam neke papuče, sve što vam pokažem, znate ih, vjerovatno ove. Ovdje ću stavim svu obuću i svu kozmetiku i šminku jer je stvarno na mjesta. Ono move, to su mi zapažemo move, znate to su one što se pektoje skroz oko noge, mnogo lepe. I imam ove, kako se zove, peš. I neke štite ću isto ponesem da imam. Ili ipak celo leto smo tamo da moram i ove da uzmem. Što su mi se... Otišli mi ispod kreveta, bože. Neću puno da nosim jer ja leti generalno nosim sandalice. Najviše štikle, retko, ali... Ajde ponići, ove sam isto rekla da ću da ponesem. Mnogo ih volim jer su mnogo dobra boja, a udobne su. Jesu visoke, ali nisam svesna koliko su udobne. Sad to raspakujem. Mala mi tamo sve kozmetika. Mislim, nije sve, fali još. I unutra mi je šminka. Ne znam kako je vrijeme kod nas, kod vas je krenulo toliko vrućina da to nije normalno, znači bukvalno ja se kuvam, mnogo mi je vrelo. A šta da radim? Više volim leto nego zimu i to je dobro. Hej ljudi, ja sam jako umorna, izvinjavam se što se još nisam javljala u ovom videu jer ja nisam pojma imala šta Anđela snima. Uglavnom, sad sam s mamom spakovala sve moje stvari. Jedino što mi je ostalo je ovaj mali da ovdje skupaći kostimi, jedna torbica, jedna manja torbica, torbica od laptopa, ni ne pokazujem kako treba, nije ni bitno. Uglavnom, ostalo mi je da sredim make-up i da ponesem stvari koje mi je mama kupila ovdje, kao na primjer ove vareće, nakit, neke tako sitnice i džidžibidže, to mi je navamljena reč. Sve ću to da spakujem u plavi mali kofer koji se nalazi tamo, ako bude htjelo da stane, jer ima dosta tih nekih sitnica koje moram da ponesem. Jao, imam ovu svesku, moram da ponesem. I moram... Jao, imam i ovu moju torbu. Koja je inače puna nekih... čudnih stvari koje sam ja, na primjer, kupila pre mjesec dana, kao na primjer ovaj jako lijepi nož, keramički. Onda imamo jedne naočare, onda imamo druge naočare, imamo maskice, imamo još naočare, imamo neku samolepljivu traku sa obe strane za moje sličice, ne znam čemu služe ove ruže i tako neke gluposti i nebuloze koje ne znam zašto sam apsolutno stavljala ovdje da nosim, ali dobro. Šta je ovdje? Šta je ovdje? Šta je ovdje? Oh my god, imam neke stare žvalke koje ću sad uzmem da jedem. I tako ljudi, malo šiziramo svi. Anđela, šiz. Trebam to sad, Marja, crkala sam. Ti crkala, jao bože dragi. Pakujem obuću upravo i svašta sam nešto ispod kreveta vadila i razmišljam, bože, ja ne znam šta treba da ponesem, šta ne, inače možda me malo krivo, vidite. A šta da vam radim, stojite na koferu.
Ne znam da li da ponesem ove cipele. Zašto se smeješ? Meni su lepe, ali... Mislim da neću, mislim da ću da ih dam mami, pošto ona i voli da ih nosi. Onda razmišljam da li ove da ponesem. Ove volim. Ono su lepe. Tako da mislim da ću njih da ponesem. Sandalice kao sa malom štifom mogu da ih nosim i preko dana i uveče. E onda, razmišljam da li da ponesem ove sandale zato što imam već jedne crne. Ove mi uvek jako malo nosim, znači bukvalno ih obujem i uvek se pokajem što sam ih obula zato što su mnogo nekako neudobne i landaraju mi ovako, ali uvek ih volim i uvek ih svuda ponesem i na kraju ih obujem i pokajem, samo nema veze. I poneću i ove bele, mada njih sam trebala još prošle godine da bacim, jer vidite kako mi je spalo ovde. Daleka se ne vidi, ali mnogo ih volim i mnogo mi idu nekako u sve, tako da ih nisam bacila. Pa možda ih obavim još nekoliko puta dok ne nađem neke bolje. Pa mi ga ovde kofer. Znači tu sam bukvalno natrpala svu svoju obuću. Ovo mi je veš, čarape, ovde su mi kupaći kostimi. I sad još ovo što mi fali da stavim i uopšte ne znam kako će da mi stane i ovo, ali valjda hoće, imam dva kofera, bože me oprosti, znači, a šta da radim, stvarno mi sve to treba. Nemam nijedan onako dobar kofer da mi, mnogo pričam, aj zdravo. Moja torba spakovana u kojoj mi stoje naočare, dezodorant, parfem, ponela sam i ovaj zvučnik, minđuše su mi ovde i ovde mi je sva šminka. Plus tu moram da zguram laptop lepo sa punjačem, mada punjač mi je već bio unutra, morala sam da izvadim da ovo editujem i da punim. Znači, imam jedan kofer sa obućom i peškirom i kupaćim kostimima za plažu. Drugi kofer gde mi je sva druga garderoba. Ovo gore što vidite, to su neki moje lekovi za alergiju. Vidite šta imam. Bože me sačuvaj. I ovako neki lek kako za treba, za svaki slučaj. Ovo su mi sve kreme za plažu. Ono tamo što vidite je nađeno. I plus ova torba i ja sam se ljudi spakovala još sinoć. Mada sam ovo jutro završila. Evo je GoPro kamera da je ne zaboravimo. I to je to što vam kažem. Ista sam kao juče zato što sam obukla istu majicu. Frizura mi je ista i... Kosa mi je prljava, idem posle da se kupam. Ja moram samo vama da pokažem, s obzirom da mi stižemo u nedelju tamo. Ajde nastavno. Ne znam ni da li sam vam objasnila, možda vam u nekom narednom videu objasnim zašto idemo. I gde ja idem s tatom zbog posla u jedan grad, Marseja, Nadja i mama idu u Nicu. To je na dva sata, ja mislim. Kod Nadja kući. Tako da smo mi morali da kupimo hranu za sve nas u Marseju, da možemo da imamo, jer tamo ne znamo gde se prvo nalazi prodavnice, drugo stižemo u nedelju, sve je zatvoreno, pa da imamo za prvih nekoliko dana sve. A s obzirom da nas ima puno, pogledajte. E sad, ja ovo ne znam, nešto je naše, nešto je za Nađu i za mamu, pogledajte ovo, sve kese sa hranom. Haos. I tamo još neke stvarčice, ali ne znam da se sve to nosi ili nešto čeka da ide u podrum za kuce. Znači mi kao da se zelimo, ljudi. Tako je uvek isto i kad idemo u Srbiju, znači to što idemo na dugo i onda moramo mnogo stvari da ponesemo. I evo mama tamo završava. A ja ću ovaj video ovdje da vam završim i nadam se da vam se svidio. Očekujte od pa ovih dana... da budu jako zanimljivi videi i različiti, s obzirom da jeste da ćemo se Nađa i ja razdvojiti, ali ćemo se truditi da vam što više toga zanimljivog snimamo, jer ćemo stvarno imati dosta materijala, idemo na more, što više je tamo još lepša situacija i bit će lepše. Pratite nas svaki dan, trebalo bi svaki dan videi u 9:30 ujutru, ako ne možda nekad u toku dana, primijetili se da ovih zadnjih dana smo se baš... Nismo stizali, onda smo u nekom drugom periodu objavljivale videe, ali vi ste to gledali. Stvarno je bilo puno pregleda, komentara i lajkova. I hvala vam na tome. Prijavite se na naš kanal kako bi vam brže stizalo, kako bi vam uvek odmah stizalo obaveštenje. I kako biste brže pogledali video. Ja vas volim. I vidimo se. Znači kad vidimo ovo što mi sve izašlo, znači meni ovo sve od alergije, ljudi. Užas. Volim vas puno i vidimo se. Ćao!